Dobro jutro. Dan volim da započnem šminkanjem u liftu i nikad ne stignem da obavim celokupno šminkanje u samom stanu. Tako da lift i ovo ogledalo u liftu odlično posluži. Je li vi ne volite kada gledalo nema, kad lift nema ogledalo? Inače, skoro nikada da ne radim iz kreveta, ali sada sam morala malo da se ušuškam zato što je jako zahladnala zbog ove kiše i editujem video. Tačnije, završila sam editovanje, ali imam nekih poteškoća da ga uploadujem, tako da se sada malo nervam oko toga, ali nadam se da će uskoro biti uploadovan i završen, jer jedno čekam da podelim svoj novi video sa vama. A kako to izgleda? Dakle, ovaj kružić ovdje pokazuje kada bude pun, to znači da se na moju pozadinu save ovaj video. I tek nakon što se save-uje, ja odem na svoj YouTube kanal i kliknem upload. I sada sam otkrila nedavno jednu novu aplikaciju koja bi trebalo da smanje taj moj video kako bi se brže uploadovao, a moj trenutni problem je što ga on ne smanji, nego ga samo iseče i prikaže prve 3 sekunde videa, tako da ništa mi nije jasno. Ići ću ja onom starom dobrom metodom. Eto, čekam da podelim sa vama ovaj video koji sam radila sa Anom Tuket. I poslije napornog dana, vreme je za neki lep film i za spavanje, tako da se ovdje odjavljam i lako noć. I nedavno sam krenula da idem na anticelulite tretmane u Celulite Expert Studio i u komentarima mi napišite ukoliko bi želeli ekskluzivan video o tome. Evo malog sneak peeka. Šminka by Ana Nikolić je gotova i frizura by Milica iz salona Belece. A pre eventa koji je večeras, idem jedno jako zanimljivo mesto, a to je waterpolo utakmica. A sad sam svratila malo do Wanna Be magazina gdje mi je Jovana skuvala najljepšu kafu i najviše volim da pijem kod nje kafu, tako da pre utakmice malo da se ugrejemo. Osjeća se prijatno. Hvala. Evo meni i Ivan je uživo iz B&T polože. Došli smo da imamo waterpolo utakmicu ženske reprezentacije. Tako imamo i žensku reprezentaciju. I igramo Srbija protiv Španije. Tako da, sad ćemo pogledati da li ćemo sve reći sve utakmice. Utakmica je završena, vraćamo se kući. Izgubili smo. Da, ali ne vezam. Važno je učestvovati, ali tako? Yes. Kad smo kod izreka, Ivana je podijelila sa mnom jednu jako zanimljivu izreku. Neću reći koja priča ide za te izreke, ali izreka kaže... Budi kao staklo. Nastavi, Saša. Kad te lome ti ih seci. Ne, stvarno mi je ulepšao dan ta izreka zato što sam malo bila davno zbog nekih stvari i generalno priznala sam Ivani da imam malo poteškoće kada su hejteri u pitanju i kako se nositi sa njima, ali mi je ta njena rečenica bila dovoljna. Ulepšao dan. Jeste, da se izdignem iznad situacije da mi bude bolje i da ne dozvoljava
haterov da nadvlada njih 10, 20 ili 100, tako da samo pozitivno. Bravo, Staša. Laku noć, ovdje se odjavljamo. Ćao. Inače, večera smo ja, Ana i Dunja na jednom posebnom eventu. U pitanju je promocije Emilina parfema. Kreni da je vidim. Hvala vam, divni ste. Devojka, ajde. I sada ću vam pokazati šta se nalazi unutra. Dakle, Mina Jahović Sandal promovisala si naš novi parfem koji se zove Closer Swan City i kozmetičku liniju Loud. Evo kako Closer izgleda. Ambalaža je predivna, mene podseća na moj omiljeni Parfum Victory Roll Flower Bomb. Miris je veoma osvežavajuć. Večernji je, ali se može koristiti i za dnevne varijante. I jako mi se dopadaju ova krila koja možete iskoristiti kao privezak za vaš mobilni telefon, ključ i ostalo. I kombinacije boje mi je također pun pogodak. U ovom pakovanju nalazi se Loud losion za telo i body mist. Ovaj smile koji sam ja dobila je potpuno svež i meni odgovara za svaki dan, totalno mi se dopada i da kažem da odgovara mom senzibilitetu. Što se tiče prodaje, Closer Swan City i kozmetička linija Loud predstavit će se u lancu Drogerija Lili, gdje se ponovo na policama može naći prvi parfum Closer, a svi proizvodi prodavat će se po veoma pristupačnim cijenama. Hvala Emina na divnom poklonu. Danas sam jednom večer rođendana. Moram da vam pokažem najlepše dekoracije. Dekoracije za Divan dan, naš to je lep.
Wow! Wow! Aj, no, nakačeno na cijel. To sam ja pravio i sve stavljam i posle skidam i to je to. Sad ću sebe vam pričati detalje, što god vas zanima. Znači, ove nedelje sam imao od ponedjeljka do petka svaki dan, ja sam zezao kao meet and greet. Ali bukvalno sam svaki dan zakazivao oko 7, da mi dođe neko od mojih prijatelja da vidi sjelice i onda ja pričam tu s mojim ljudima i ko se mi pitaju, ja sam najviđao da. Steva i ja smo iskoristili poslednju priliku da konačno dođemo i vidimo najlepšu Okićinu kuću u Beogradu, koju je inače Okić moj drug Vuk. Njega ćete vidjeti malo kasnije, a pre toga samo da vam pokažem kako to neverovatno prelepo izgleda. 13. januar i Srpska Nova godina je prošla, ali Vuk je i ovog vikenda sačekao da ja imam tu priliku da uživo vidim ovaj neverovatan prizor, znači ne može se rečima opisati koliko je ovo lepo, zaista treba vidjeti uživo. U Americi smo imali prilike da vidimo mnogi Okićine kuće, ali ovo je ubedljivo nešto najlepše što sam ja uživo videla od novogodišnjih dekoracija. Mi je prosto žao što nemam neku bolju kameru kako bih vam dočarala svaki kutak, svaki deo ovih dekoracija. Vuk je stvarno uložio puno truda, to se baš vidi. Nevjerovatno lepo. I onako sam bila tužna što je Nova godina brzo prošla, tako da me ovo totalno vraća u taj Christmas spirit. Prelepo. Vuče, koliko dana je trebalo za ovu velelepnu dekoraciju? Pa negde oko 2 nedelje. Wow. 2 nedelje konstantno onako rada po ceo dan. Koliko tu metara ima ovih lampica u kanapu, pretpostavljam, ili kako se to već kaže? Pa mnogo, samo na jelkama ima po 200 metara. Wow! 30, da, oko 200 metara ima samo na jelkama, a onda tek sve ostalo. Još više od toga. Da li si nabavljao materijal ovdje ili u inostranstvu? E pa to sad ja nabavljam već mnogo dugo, tako da nešto sam nabavljao ovdje, nešto u inostranstvu, a sada već ovo sve što je na kući, većina je ručno pravljena, ovi ukrasi i ovi motivi. I koja je ovo najviša visina deo i vrh zvezde? Kako si uopšte to okitio? E pa to sam preko krova, pošto sam u jel te godinama razvijao veštine i tehnike. I onda sam nekako došao i do vrha krova i to mi je postao onako poznat. Jel sam ili uz nečiju pomoć to radiš? Pa uz veliku pomoć. Naravno. Jedna druga i par drugarica, oni su onako moji saveznici u ovom svetlećem zločinu. Vuk se i ne vidi puno, jer su svetla kao Las Vegas, bukvalno. Ja zaista kažem umor da se vidi uživo. Ovo je najlepše ukrašena kuća koju sam ja ikada videla, bez pretjerivanja, tako da Vuče stvarno svaki dan čast. I lepota se ne završava napolju, nego imamo i unutra i imamo čak 6 jelki, jel tako? Tako je, da, 6 jelki. Šta želite da vam kažem? Šta vas zanima? Sve me zanima. Mogu da ti upropastim video? Možeš, naravno, ovaj vlog, tako da... Sad će da budem Luna, ovo su moje favorite jelke. Evo ga, Vuk, da ga vidite, pošto ga malo pre niste vidjeli. To su moje favorite jelke, moje favorite začarana šuma. I ovo su najlepše jelke koje sam ikada videla i ti, Vuče, možda dobiješ predavanje kako da se ukrasi jelka. A priznao mi je, Vuk, da je ovo bukvalno bilo teže nego ono na polju. To mi treba hvalati, da se bolje vidi. Uuu, sad se ljuba ljudi. Znači, ovo je ludilo. Ne znam se koja je lepša. Ali bit će mi favorit ova najveća, naravno. Pa da, ona je. Čekaj malo da snijete detalje. I kad si ti ovo krenuo, otkud ti inspiracija? Kako si uopšte došao do ideje da tako lijepo ukrašaš? Pa nekako, ne znam, bio sam baš mnogo mali i samo je došao decembar i ja sam htjela da okitim jelku. Mama je to u tom trenutku mrzelo. Jel veraš u Deda Mraza? Da, zato što sam ja Deda Mraz. Šalim se. I tako sam ja preuzeo da to uradim te jedne godine i više nikada se niko u ovoj kući nije time bavio, osim mene. Koliko ti je trebalo za ovo? Sad ću ja probam da uhvatim sve. Pa jedno, 3-4 dana. Prvo postavljanje jelki, pa onda postavljanje ovih grana, pa onda sjelice, pa ukrasi. Pa onda dole ovaj snijeg, ograda, sve ovo. I do kada ti budu ovako okićene? Pa ja bih to tako ostavio za ovak. Pa bukvalo i meni je žao da moju malu smiješnu jelku sklonim. Mogu zamislim kako je tebi sa ovim. Stvarno budiš emotivna vez. Jel svaki godin ubaciš nešto drugačije?
E pa da, ovo je prošlo godine izgledalo skroz drugačije, sad sam dodao celo drveće sa ovim kristalima i sa silicama, to nije bilo, to sam sad dodao. I naravno godinama sakupljaš godinama sa razno raznih mesta, da. I menjam raspored boja, nisu ovako bile raspoređene boje prošle godine. Tu je toliko divnih detalja da ja reče nije. Pa, i vidite ovo cveće, ovo perje, ovo. Wow. Ja povuče. Svaka da, čast. Hvala. Stvarno svaka čast. Namučio sam se prilično, gledam. Kada skidaš postavke, koliko ti treba da ih skidaš? Skidanje kreće uskoro za par dana, kada se malo prolepša vreme i kada otopli, jer sam se već tokom decembra nasmrzavao postavljajući sve, a traje u principu nekih 3-4, ajde da kažem maksimum 5 fokusiranih dana, ali ponekad se to razvuče do leta jer... Kraće nego postavka svakako. Svakako mnogo kraće nego postavka. Dobro, to je barem olakšavajuća okolnost. Jeste, jeste, jako. Ja mislim da jedini razlog zašto želim da što duže traje zima je upravo osvetljenje koje mi je, znači, delim takav utisak sa tobom potpuno. Da ja nemam reći, svaka čast. Hvala. I zanima me, jel mnogo troši struju ovo svetlo? Onako? Ne toliko mnogo ko što ljudi misle. Ozbiljno? Ne toliko mnogo, da, troši. Možeš da ohrabriš ljude da sledeće godine i oni probaju da otvore svoju kuću. Samo kuć. Imajte dobrog električara koji će da vodi računa o naponu. O da ne bude svašta. Samo tome da ne bude svašta, da. Pošto sam ja morao da ojačam napon svake godine pomalo. Hvala ti, Vuče, na ovom divnom iskustvu. Hvala tebi. Ćao. I konačno sam se našla sa mojom Jovanicom na večeri. Koju smo pojeli? Lepo me najela, moram da priznam, ovdje u Life Aktivu. I napila. Napolju je snijeg. I napila dva vina, meni dovoljno skroz. Tako je. Da. Tako da je bilo jedno divno veče. A sledeći put se vidimo u njenom novom salonu. Belville, Šeboj za zade. Da, Šeboj, to se zaboravlja. Jedva čekam da vidim sve te haljine, ne mogu da dočekam. Tako da jedno divno večer, morala sam samo da vam se javim. Ćao! Snijeg! Možda? Ja sad Jovana, ja idemo da pravimo Snežka Plevića. Uvoći na svoj vetar. Biće ovo Snežko Vetrić. Da. Ja ne mogu da verujem, čekaj, sad je 17. januar, pa da. Ja sam se nadala ledeno proleću. Ledeno je, ledeno, ja ne mogu da dočekam proleće leto. Idemo na parking. Bila je divna večera, divna si me najela. Divno. Morat ću da puno vežbam, da izgubim ovaj burger. Veliki optimista ponela i torbu za vežbanje. Čekaj, moram mamu da siđem s ove druge strane. Gdje on čeka? On tamo čeka, ja bi mogla da je odbaciš. Ne, možda da odbaciš, čekaj da gasim, ćao!